Ne posto kukuruz? 27. 25. Što? 30 dinara. 30 dinara žito, a ovo je tamo ječam, jel? Jeste. Pošto je on? I on je 30 dinara. Hvala lepo. Da prodate, da da Bog. Ali nešto. Što za praćo? Svi zvali si, znaš kako je. Ja? Ovo nikad nisam zaboravio. Nikad više. Pošto je kreš, gospođe? 100 dinara. 100 dinara je. Možda standardno. Sada kad to nisam radio, kad je probao, da kad bio mlad ljudi. Dobar ti dan. Šta je ovo ladno vreme, čovječe, ko pred zimu? Ne, da bude gore i gore. Da bude toplije, ovo sve gore. Kakva je cena domaćina? 400 dinara. Vidim da je ovo, čovječe, hladno, ovo ne znam ko pred zimu. Hladno je, ali nema kupca, danas baš nema kupca. Još ja kao mislim doći ujutro rano da... Nema još ništa, možda kasnije malo. A šta si nikad i dajme živjeti? Pa ne, a ovo može na 400. Domaćine, kakva je cena jarića? 400 dinara. Znači 400 dinara. Pa dobro, nema dobro. Ajde, hvala i da prodaš što pre na ovo ladno vreme. Po hiljada. Po prašiti. Ovo su moji, ne tražim, ne prodajem 450 dinara po kilu. Da li ću prodati ili neću, ne znam. To će se saznati. Jes, idemo. Čuli smo da. Jel pošteno? Pošto je kur... Odlično. Domaćine, vidim ima školje za pardajz, pošto je? 100 dinara komad. 100 dinara komad. Nikakvi problem. Hvala puno. Da, one motori. Tu nisu ovi veliki. To su svi ti motori. Evo što vam.
Koliko ovo ćete? Neću. Daj, brate, 7 milijuna malo.